Za neki minut, odnosno, krećemo sa programom. Ovo je treći međunarodni kongres kardionefrologije i hipertenzije koje organizuje Udruženje za kardionefrologiju Srbije. Inače, Udruženje za kardionefrologiju Srbije je jedino udruženje sa naših prostora koje je pridruženi član Svetskog udruženja za bubrege. Time je još veća čast da jedan ovako eminentan skup održimo u vašem gradu. Izuzetno je važno ova saradnja koju smo postigli da kardiolozi i nefrolozi rade na zajedničkim problemima, a ne samo oni, nego tu su i farmakolozi, biohemičari, medicinski hemičari, zatim endokrinolozi. Mogu vam reći jednom, ne mogu sada možda svih da se setim, da mi ne zamere, jedan multidisciplinarni tim stručnjaka, a prvi put smo ovde stavili na program vrlo važno pitanje eksperimentalne kardionefrologije. Jer da bi mi dobro radili u praksi, mnogo je važno da imamo bazične rezultate koji nam oni daju. Međutim, najvažnije je da ovakav skup koji čine lekari, koji dolaze iz učesnici, mislim, iz prakse, da ovakav skup njima pruži što više pravih elemenata, odnosno novih saznanja za lečenje, dijagnostiku njihovih pacijenata. Time je ovakav skup postigao svoj uspeh. Malo pre ste rekli strani predavači, da ovde ih ima 15 i oni su došli od Kanade preko Sjedinjenih Američkih Država, Švajcarske, Španije, Italije, Slovenije i Makedonije. Izbor takvih eminentnih stručnjaka bio je po kriterijumu šta su uradili na ovim poljima, koliko su značajni u ovim istraživanjima o kojima ćemo mi danas da govorimo, i veliki je uspeh da te ljude dovedemo prvo na naše prostore, a veliki uspeh je da nam oni iznesu ovde svoja najnovija istraživanja i stavove. Tako se uči, jer ja kažem uvek da je ovakav jedan skup u stvari jedinstvena škola kardionefrologije. I volim, to je slovenački izraz, ali evo ja ću ga upotrebiti. Znači, uvek problem treba da pođe iz prakse, a rešenje i sa ovakvog skupa da se vrati u praksu. To bi ja rekla za kraj ovog našeg razgovora. I upravo ta razmena iskustava je jako važna, jer ta vaša večita borba i nastojanje da iznađete nove lekove, da bolesti predupredite i lečite ljude, pogotovo recimo kada je reč o hipertenziji, na primer. Dosta nepoznanica ima, uprkos, kažem, svemu tome šta sve vi činite, radite na tom polju, a opet stalno se suočavate sa tim. Vrlo, vrlo lepa vaša razmišljanja o svemu. Međutim, zato što na našim prostorima nekako treba prvo prekinuti sa nekom tendencom da određene branše, određene specijalnosti rade same za sebe. Mi smo pioniri u tome da hoćemo da radimo u jednom multidisciplinarnom timu. Zašto? Zato što je to važno. Čovek nije parče, čovek nije organ, čovek je celina. Prema tome, uvek kad pomislimo, recimo, da nam je to bolesnik koji je došao zbog bubrega, evo da se setimo tamo negde da je njegovo srce ugroženo zbog bubrega. Takođe i kardiolog mora da se seti da kad ima pred sobom bolesnika sa primarnom bolešću srca, da će odluka o izvesnosti, odnosno o riziku koje je njegova primarna bolest srca nosi, neće biti ni jedna funkcija srca, nego će baš biti funkcija bubrega. Jer su ta dva organa samo daleko što se tiče njihovog anatomskog položaja. A inače su najbliži po svojim funkcijama, odnosno po svojoj konekciji i značaju koji imaju. Pomenuli ste hipertenziju. Vidite, hipertenzija je problem ovog čovečanstva. Ne samo kod nas, nego zato sam i rekla čovečanstva. Danas na kugli zemaljskoj ima negde milijardu
bolesnika. Moram da kažem bolesnika, jer hipertenzija je bolest koja ne boli. Hipertenzija može bude bolest koja se slučajno otkriva. Međutim, hipertenzija je vrlo ozbiljna bolest. Zašto? Zato što baš pravi probleme na nivou srca i bubrega. Zamislite vi sada šta se desilo u poslednjih 10 godina. Pacijenti koji dođu na dijalizu, koji imaju, znači, ono zadnje, terminalno oštećenje bubrega, oni dođu na dijalizu da im je prva dijagnoza i jedina dijagnoza bila hipertenzija, nelečena, neprepoznata hipertenzija. Na drugom mestu dolazi šećerna bolest, a tek onda iza toga dolaze primarne bolesti bubrega. Tako da na to moramo da obraćamo pažnju. Nažalost, mi mnogo znamo o hipertenziji. Ne možemo da kažemo, e, to je baš taj mehanizam, ali su i verovatno je u sklopu velikog broja faktora, kompleksnih mehanizama, znači, nastao problem. Počev od genetskih pa do onih uzimanja soli i osetljivosti na sol. Mogu vam reći da ćemo imati prilike da u subotu čujemo jedno jako dobro predavanje o tim sozavisnoj hipertenziji, za koju smo mislili dugo da je samo problem starih. A sada vidimo da to može da se desi u mladoj populaciji i profesor Viđijani, koji dolazi iz Napulja, pričat će baš o tim molekularnim aspektima te sosenzitivne hipertenzije. Ne bi bilo zgore da vam najavim i profesora Vila Kostu iz Španije, koji će pričati o problemima takozvane uporne hipertenzije, koja se, znači, ne da dobro lečiti. Veoma često se ne da dobro lečiti zato što je loš izbor lekova, zato što je loš izbor praktično, možda nestrpljiv pacijenta, još gore nestrpljiv doktor, a ta rezistentna hipertenzija može da da probleme kao što su disekcije aorte, koja može da vitalno ugrozi pacijenta. Meni prosto da vam zahvalim na razgovoru i naravno poželim jako uspešan rad tokom ovih dana i boravku u Pirotu i naravno se lepo provedete prilikom obilaska naših i prirodnih i istorijskih znamenitosti. Hvala vam lepo, pa mi nismo slučajno, Pirot je fantastičan grad, mi smo već ovde imali niz edukacija koje su bile jako uspešne i uz veliku pomoć i saradnju i vašeg rasnog establishmenta i praktično podružnice Srpskog lekarskog društva u Pirotu, Turističkog saveza, Doma kulture, zaista, što se kaže, dali smo sve od sebe da ovaj skup u Pirotu bude ovako, što se kaže, zapamćen.